To zapravo dešavalo. Bez pčela nema roda. To na dve manje suncokreta sigurno. Čak i sa, ako su pčele malo dalje, a kamoli one obično lete 2,5 do 5 km na suncokret, a kamoli nešto drugo. Uljana repica. Bez pčela nema priče. Ništa drugo što se tiče voća. Bez pčela ta priča je završena. Dakle, one su dragocene. Sa nama u studiju pravi čovek koji istovremeno i zaštitar bilja i odličan pčelar, gospodin Ilinčić, koji ovako može da prave odgovore ispred te struke, a imaćemo ovde i veterinare, i inspektore, i ministarstvo, i laboratorije, i profesore s poljoprivrednog fakulteta pčelarstva, ali ispred, ovako kažemo, te zaštitarske struke, sigurno ste vi po prirodi stvari najpozvaniji, jer ste i sam pčelar. Kako vama izgleda ova priča? Šta vi mislite o ome? Evo, ja sam sad gledao taj prilog i kao pčelar sam potrešen, a kao zaštitar zabrinut. Što je rekao pčelar Saša, mogu da se otprilike 70-80% složim s njim odmah, ali bih ostavio jedno 20-30 da se sačeka, da se uradi analiza na pčele, da se vidi šta se dogodilo i tek onda tražiti razlog. Jer obrnuto može da se mogu ljudi koji dobro rade svoj posao takođe da budu ni krivi ni dužni u problemu, sa druge strane i oni sami su u problemu, takođe, ni krivi, ni dužni. Ajde da se prvo vratimo na suncokret i šta je sve moglo da se dogodi. Otprilike, ljudi stalno spominju te neonikotinoide sa kojima se tretira seme. Zadnjih 15 godina se tretira seme suncokreta i kukuruza i ta grupa preparata se koristi i u povrću i voću. Što znači svake godine u našoj zemlji oko, grubo rečeno, oko 1.000.000 hektara je pod takvim preparatima. Ako je samo 10% tačno koliko su ti preparati otrovni, to znači da zadnjih 5 godina ne bi bilo ni jedne pčele oko nas. Znači, treba malo pustiti loptu. Zaista je moguće da je neko napravio grešku u prskanju. Ali, pošto se bavim i jednim i drugim poslom, neka bude osrednje, svaki čovjek da upamti koji se sudara sa pesticidima ili sa pčelama, da upamti da nikada ni jedan auto nikog nije pregazio. Nikada ni jedna puška nikog nije ubila. I nikada ni jedan pesticid nikog nije otrovao. Čovek koji vozi auto je pregazio, čovek koji puca je ubio i čovek koji je nesavjesno radio sa pesticidima je otrovao. Ono što je zbunjujuće u ovom slučaju je što je to ginuće pčela stalo. Da je stalno taj izvor, bilo koji od tih preparata, ima ih mnogo kod nas, to bi se nastavilo, ne bi ostalo. Suncokret i dalje cveta. Tako je, on i dalje cveta. Drugo, ono što meni liči i što često srećem su zatrovani kanali. Znači, svaki poljoprivrednik koji je u stanju da flašu pesticida baci u kanal, prvo nije normalan. Nisam siguran da li treba da ide u zatvor ili u ludnicu. Prvo u zatvor. Razumete, i kanali mogu da, i kanali sa vodom, pčeli da piju vodu, može se desiti. Drugo, u to vreme je semenska lucerka. Treće, krivice treba tražiti u krugu od 2-2,5 km. Ne mora biti uopšte da u pitanju suncokret možda se nešto poklopilo. Hajde da sačekamo analizu pa da vidimo šta se našlo od preparata. Četvrto, zimus je bilo trovanje pčela kod kovina u Skorenovcu. Ne mislim ni da je bolest, ne mislim da je slučajno. Meni to liči da je to neko uradio. Nisu samo pesticidi ti koji su otrovni u prirodi. Svaki čovek danas može da uđe u bilo koji mini market, ne mora ni u maxi market, mislim velike, nisam mislio na lanac prodavnica, nego u bilo koji veliki, nego u bilo koju prodavnicu malo da uđe, za 150 dinara može da kupi hemikalije koje mogu da potruju stotinu. Znači, treba se videti šta je. Suncokret u Vojvodini ima 200.000 hektara. I većina, 80-90% suncokreta je rađeno, tretirano isto. Šta to znači? Da bi se svugde ovo dogodilo. Mislim da je ipak to što se dešava vezano za taj region, mislim da je ipak vezano, ili za nekoliko, mislim da ipak tu ljudi negde prave greške i to treba sprečiti. Ali to je definitivno, dakle, ljudska greška, ne se tu dešava. Ne mislim uopšte da je... Nije do kraja izdefinisano to oko suncokreta. Čitam razne analize i forume. Neki kažu da je od toga pčela gubi orijentaciju. Ako gubi orijentaciju, neće doći do košnice. Po jednoj analizi američkoj je vrlo interesantno, smanjuje se imunitet kod pčela, ali to onda ona ulazi u ginjavo od bolesti.
i tako dalje i tako dalje. Ali ovako ispred košnice i sam kad sam selio pčele ove godine, stigli su mi ispred neotvorenog suncokreta, ima mnogo uginulih pčela, moja greška, nisam selio dobro. Drugo, oko mene je gužva, pčele su imale nalet, tukle su se ispod i zaista imam dve, tri šake mrtvih pčela ispred košnice, ali suncokret još nije bio otvoren. Kod njih se desilo da je pomor počeo kad se suncokret otvara. Tako je, vrlo su precizni što tako je, direktna je sumnja na to, ali pčela ipak leti okolo. Na šta je još naišla? Meni je utisak da nije naišla. Da li mislite da to možda neki, ja sam evo video, bilo je švercovanih preparata, video sam neku bočicu iz Turske, iz Ukrajine su švercovali te preparate i to je po Banatu mogla se kupi malte ne masovno za prskanje semena i ostalo. Mislite li da to možda ima veze da je neko, pošto očigledno da nije sav suncokret otrovan, da je sav suncokret otrovan, sve bi pčele poginjavale, što vi kažete i tako dalje. Da li to možda ima veze? Baš sam vidio turska slova, sve kupljeno, znači Ukrajina i Turska, to su bila dva kanala, dakle su stizali šleperi, prolazili preko granice, neregistrovanih preparata, šta piše na njima, ne znam, nešto nacrtano neko seme. Pa ne znam šta je bilo u boci. To šta piše na turskom. I to, sad zamislite, sad vi ste poljoprivrednik i treba da zaštitite svoj usev. I vi uzimate švercovanu flašu na turskom, zato što vam je švercer, švercarsko poštenje, rekao da je to to. Ja ne znam šta je u toj flaši bilo, možda je to zaista, ali to ne mora biti unutra ni pesticid, ko zna šta je unutra bilo. Nadamo se da je bio neki šampon za kosu. Razumete, na to treba sprečiti. Zašto sam ovdje? Ne da tumačim ovo, da tumači neko drugi. Već više od 10 godina jedna grupa agronoma, koji su i pčelari i direktori velikih sistema, dobrih imanja, dobrih zadruga, brinu o pčelarima. Molim vas, i mene stalno zovu i sve kolege zovu, pre nego što doselite pčele, zovite telefonom, držite se onih dobrih proizvođača koji brinu, recimo to u Kikinskom kraju, imate dobar je Matijević agrad, neđe brinu o tome, Kiće u Bašidu, Raca, Radiša i ostali, oni zovite telefon. Saših je pohvalio neki iz Delta Grara, da li Kozarci, Delta, Vlada i Vlada, Vlada i Vlada, oni ne bi muvu zgazili, a ne pčelu. Ali sve je to redu. Da li vi sad smete da pustite vaše pčele na suncokret? Moje pčele jesu na suncokret. Sada? Juče sam skidao, menio nastavke, paša je dobra i dalje imam mrtvi pčela ispred, moje pčele jesu na suncokret. A kakav je med? Kada će biti zdravstvo ispravan taj med? Može to da je ovako, da potrošači s poverenjem jedu med u suncokrete? Mogu da jedu s poverenjem i svaki potrošač što može da jede. Med na tržište odlazi posle analize, tako da sve ovo treba da uđe u neke tokove i da se to pogleda šta je zaista razlog da se ne upire prstom nijukoga. Kažem, molim vas, zovite pre nego što negde odete, svi agronomi će vam pomoći, zato što je to u zajedničkom interesu. Tako je, to je pre svega u interesu ratara da pčele budu bezbedne. Mi se zahvaljujemo gospodinu Ilinčiću na ovim, recimo, umirujućim rečima i ovom izveštaju, ali naravno pčelari traže da se to ispita do kraja. I vi želite se ispite i svi žele, naravno, i struke, i nauke, i svih sfera da se ispite do kraja. Čekamo sledeće nedelje, će biti gotove analize, postoje su pčele. Tražimo, dakle, da ministarstvo, ti koji su uzeli analize, mi ih plaćamo, da nam konkretno kažu šta je bilo, od čega su pčele. Ne može bude, nije bilo ništa, nešto je bilo sigurno, jer toliko pčela, toliko košnica, nešto se tu dogodilo, a mora se utvrdi šta. I to je svima interesuje da se utvrdi šta, da se istina ovako da izađe na videlo. Mi se zahvaljujemo još jedan put na ovako umirujućim rečima što se tiče suncokretove paše. Dakle, naš gost kaže da je to bezbedno, može da se pčele da ostanu na suncokretu, to je jedna dobra paša i dobar med. Po kvalitetu Helda i suncokret, to su vrhunski medovi što se tiče i sadržaja polena i svih drugih stvari. Dakle, lepe priče iz ratarstva. Sad imamo na divne voćarske teme. Marija je snimala prilog kajsija, trešnja, to je aktuelno. Ovo drvo izgleda okićeno kao za novu godinu. Pogledajte samo ovaj rod trešnje. Kada je profesor Keserović bio u studiju, mislili smo da je birao trešnje koje će nam pokloniti. Sada vidimo da nije tako. Na Rimskim Šamčevima, na ogadnom polju Poljoprivrednog fakulteta iz Novog Sada, još jedna sorta trešnje je ostala neobrana. Evo, tu smo sad pored sorte Sweetheart, podloga je Gizela 5. Koliko je biljaka po hektaru? Po hektaru, ja mislim, 1600. 1600? Da. Sađeno je na metar i po puta četiri. Sweetheart je samooplodna. Za njih važi sitni plod. Kao što vidite, nije tako. Ove godine je bilo kiše. 80 do 100 litara za nekoliko dana, ali pucanja nije bilo. Štitili su protiv truleži, a protivgradna mreža je malo pomogla.
Pa nije, ova trešnja je samooplodna i dosta je rodna. Čim je samooplodna, ona je i sitnija i čim je rodnija, sitnija je. Tako da ste došli pre nekih desetak dana, bilo bi to još bolje. Ali ovo je izvanredno. Je li svake godine ovako? Pa ovo je treća godina od kako mi pratimo, tako je. Ovo je inače za sad u četvrtoj godini, je li tako? Tako je, da. I ovako izgleda u četvrtoj godini? Ovako izgleda u četvrtoj godini, nekih 10 do 12 kg po stablu rodnost. Regina i Kordija su obrane kao i samit. Poneki plod samita je ostao na drvetu pa smo se uverili u njegovu krupnoću, ali i slast. Ove godine nismo probali slađu trešnju. Inače, u ovom voćnjaku ima stabala raznih sorti, ali i raznih podloga. Ovde su prezadovoljni kako se Gizela 5 pokazala u našim uslovima. Zato nema lomova kičme i ostalog nogu i toga, tako da zaboravite merdevine i sadite ovako. Što znači, Gizela 5 se ipak dobro pokazala, Gizela generalno u našim uslovima se dobro pokazala. Ljudi baš nemaju mnogo iskustva s Gizelom u Srbiji. Pa mi koliko ovde imamo iskustva, to znači da rano prorodi, što je jako bitno u odnosu na Colt koji je ovde u komšiluku, koji je isto obran, ali je i kad je bio neobran, bio mnogo slabije rodan. Tako da je, verovatno će to biti za koju godinu i taj Colt tako obrastao, odnosno rodan. Za sada je to na Gizeli, pošto je ipak slabije bude. I manje se čeka na rod, što je vrlo važno. Naravno. Ona već sledeće godine rađe, jel tako? Da, već u drugoj godini imate rod. Dakle, nije cilj u visini stabla, ni u lisnoj masi. Treba vam plod. A ovde ga ima i to su pokazali najnovim tehnologijama. Još jedna stvar nas je ovde, na rimskim šamčevima, iznenadila. Kajsija koja ima krupnoću i sočnost breskve. Takođe domaći izum koji će uskoro biti priznat za sortu. Pogledat ćemo DM1, selekcija profesora Keserovića. Pogledat ćemo, ona sad trenutno je tu negde pred zrenjem. Kakve su je karakteristike? Pa da je dosta rodna, da je ranija od ovih ostalih novosavskih sorti, znači sazreva tu negde oko 1. jula. I što je čudo, ne lome se grane, znači nema onog pod teretom da se lome. Je li krupna, je li slatka? Krupna, slatka, sočna, možemo tamo. Inače, ovde su nam potvrdili da su Rusi koji su ih posetili pre nekoliko dana bili oduševljeni ovom trešnjom. Naročito su se iznenadili krupnoćom i slašću. Dakle, tržišta će svoje prilika biti. Moramo imati i kvalitet. Juli je mesec i naravno vreme je i za berbu voća, i za berbu povrća, za žetvu, tako da ove nedelje stočari